E posso dire di aver scritto un nuovo episodio Minecraft, un nuovo episodio. C'è un po' cosa di dico quando approvi lightsaber, posto nate da obiol battle chest, imate, non è per chest, ali imate, che non so, imate neka opciju kao da napravite lightsaber. Ako neko ne zna šta je lightsaber, evo vam slika. Dakle, sada znate šta je lightsaber. I to je iz filma Skywars, evo vam još jedna slika. Dakle, to vam je lightsaber i sada često ga dobijete da pravite u build battle-u. Izgleda kod kukurac. Ali dobro. Mislim, možemo vidjeti ga. Često dobijete to da pravite u build battle-u i mnogi ljudi ne samo da ne znaju šta je, nego ne znaju ni kako da ga naprave i da funkcioniše. Ja ću danas da vam pokažem kako napravite funkcionalni lightsaber. Što ovdje imamo? Ne treba ništa. Funkcionalni lightsaber. Sada malo koči, zato što snimam. Obično ne koči. Ali dobro, znači... Nešto me zjebala tastatura i kada držim neko dugme ima kao da klikće. Kao da klikćem dugme umjesto da ga držim. Pa ne znam šta je s tim, morat ću to da popravim. Ali kao prvo, ajde da se odmaknemo od ovoga. I slajmovi su malo dosadni, ali je mi ga. Dakle, kao prvo počet ćemo s rukom. I to ćemo naravno praviti sve u vazduhu. Znači, uzet ćemo kao prvo blokove koje nam trebaju. Nije zaista važno, ja ću praviti rukav da bude... Tako, ne znam, nije... Tako. I onda trebat će vam, sad nisam dugo, znači nisam godinu dana ništa pravio u Minecraftu, tako da ne znam gdje šta stoji, tako da se izvinjavam zbog toga. Trebat će vam obojeno staklo, trebat će vam vune kao prvo za odelo, kako ćete odelo napraviti. Ja ću da napravim onako odelo kao, ne znam, kao neki, ne znam ja sam šta. I koji boju želite da vam bude lightsaber? Moj će to da bude, neka bude crveni lightsaber. To jest neka laser bude crvene boje. I sada treba će vam beacon, e sada ne znam da stoji beacon. To je problem, ja mislim da stoji beacon ovdje, ne. Evo ga za vikend. Trećem to. Inače koristim teksturu, tako da ako vam nešto izgleda čudno malo. PvP tekstura. I šta nam još treba? Pa sad je to to. Treba će nam redstone, naravno. Treba će vam ručka, treba će vam repeateri, treba će vam redstone, treba će vam... Pa to je prilike to. Sad to, dakle to. I već sam 4 minuta izgubio, tako da ne mogu da se zjebam s tim. Dakle, kao prvo, ups. Sagradit ćemo par blokova gore, pošto nećemo baš na zemlji da pravimo. Pa ne ovako, brate, gradi gore. I sada, gledaj šta sad ovo liči. Be, skloni to. Malo više. Mislim da ovo je dovoljno visoko. Da, i samo ćemo skinemo tu. I sad ćemo, oj! A dobro, onako neće trebati, ali... Ajde, uzet ću ga. I trebat će mi crna vuna. Pošto ću da gradim s crnom.
one sa silom. Tako. Dakle, napravit ćemo sada kao neki ruk. Poleti! Ne mogu... Ej! Ne mogu da poletim gore! Fucking die! Malo ću da gradim ka gore. Dakle, ovo će biti malo teško, pošto ne mogu baš da letim. Ali, dakle, sada ćemo početi malo da gradimo. Rukav. Ne treba bude preveliko, ali treba bude dovoljno veliko. Dakle, ruka treba da bude... 5 sa 5. Znači 4, 5. Ruka treba ovdje 5 sa 5, tako i ruka. U stvari ruka treba bude 5 sa 5. Ruka može 4 sa 4. Mada... Oj. Ovo je 5 sa 4. 1, 2, 3, 1, 2. A znači ovo je 5 sa 5, jel tako? Iako nekako ovo više liči na kocku, ali ovo je sada 5 sa 6. Vidite. A jedan, ovo je 3. 1, 2, 3. Dakle, ovo je tu perfektna kocka. I sada treba će nam, naravno, šaren će bude rukom. Samo ja da napravim rukav. Dakle, prvo ćemo praviti rukav. Ništa posebno tu nećemo. Ovaj ćemo deo ubrzati sad. Ne želim bude veliki pretjerano, tako da će to bude u redu. Uzimamo sada glinu, a sada ne znam gdje je glina. Onda tražim glinu, ovdje nije sigurno. Glina je ovdje. Da, dole je glina, evo ovdje. I uzet ćemo najobičniju glinu za kožu. I radit ćemo isto samo košivite unutar, to je kao ruka. Doduše, ovo će morati da bude ovako. Sad ću vidjeti i zašto, šta ću da radim. Dakle... Ovo ćemo samo za jedan blok da povećamo. Sada nisam siguran da ovdje stavim tu da ima kao ovo tu ili da nema. Ali ja ću ovdje to staviti pa ćemo vidimo kasnije kako će bude. Samo ćemo da ostavimo tu. Ovdje ćemo da idemo taj tako raslet. Nije važno uopšte. Samo da im je bitno da što pre završimo. Sada ne znam da li je Minecraft muzika copyright,
Pa ću da izbacim iz videa. Znači, ne želim da dobijem copyright strike, naravno. Tako da nećete čuti Minecraft video, ono, euforičnu muziku koju svi vole, koju ja obožavam da slušam, naravno. Ne znam zašto, ali opušta me. Mislim, sve jedno se opušta, euforična muzika Minecraftova. Dakle, sam ćemo to... Popunimo. Sad ćemo se... Aj! Ne! Mi se ovo zaista događa. Dakle. Samo ćemo da... Otumo. Vidite, ovo vam pričam. Svaki put kada držim jedno dugme, kada stisnem i držim to dugme na tastaturi, tastatura ne reaguje kao da ga držim, nego kao već da ga klikćem celo vreme. I zato me celo vreme izbacuje iz letenja, kada hoću gore idem. Šta me nervira. Hoćemo sad napraviti veliku onako. Neće da bude premala, ali neće da je prevelika. Naravno, vi ćete verovatno dobiti manje vremena nego što meni sada treba. Ja sada pravim da bi vam pokazao, ali vi ćete to mnogo brže da napravite od mene. Ako se pitate zašto ja pravim ovaj unutrašnji deo, zato što nekako lepše mi je, jer punjavam, naravno vi ne morate, pošto ovo ćete sada probušiti, naravno, ovaj tu unutrašnji deo, njega ćete da probušite. Tako da ne morate da punite sve ovo kao ja što sam punio. Ali ja tako volim. Dakle, samo ćemo da... Probušimo. No, dakle, to ćemo tu stavimo i onda ćemo samo da počnemo da pušimo. Inače, ne izgledam ovako ružno. Pogledajte mi teksturu. Ne izgledam tako, ali to je zbog skin, ali to je zbog teksture koju koristim. Kada koristim ovu teksturu, upraznim i baterija. Samo sekunda. Samo sekunda. Neću da mi se izgasi snimanje samo zbog prazne baterije. Dakle. Ne znam šta sam krenula. Da. Kažem, kako ja volim više da ovo punim, zato što mi je nekako lepše. Nije lepše nego, eto, ja volim. Treba mi i baklja. Bakle ovdje, ne bakle ovdje, pošto ne vidim ništa. Naravno, baklja neće da ostane unutra, ne brinite se.
Sad kad ste napravili prostor ovdje, stavite gdje ćete ručku, znači ručka će mi biti evo tu. Znači ručka će biti... Ručka će mi biti evo ovdje tu. Tu će mi biti ručka. Sad ćete tu ručku pokukao. Samo ćete ovo da spojite lepo. Idete u sredine. Tu, e sada. Moćemo napravimo kao neke male nastvarčice ovdje. Što je... 3, znači ovo je 5 sa 5. Tako. Ovo je 3, ovo je 2, to je 5. Dakle, ovo će da bude zajebano sada ovdje. Što ovo kad se zatvori... Zatvorit ćemo... Što sada nećemo zatvoriti, kasnije ćemo. Ću to da probušim. Sada, taj ćemo koja na vrh, pikam tu. Sada, ovo je malo teško, pošto kao što znate, treba će metal da bi ovo pošlo, pošto kao što znamo... To ne radi tako. Nego ćemo lepo idemo ovako. Metal, gdje je metal? Metal nam treba ovdje, može i metal, ajde, ne mora baš metal, može i metal. Stavimo metal. 3, 4, 5, 6. A tako. I ovdje to tu. Ok, nemoj da creeper u mojim te pukneš. I sticky piston. Uzimamo to. To je dovoljno. Stavljamo sticky. Tu stavljamo na njega... Metal, stavljamo malo ovog redstona, pologa, kao što vidite. I onda ćemo staviti beacon na njega, na sredinu, i to će da radi ovako. Vidite, i to će da krene da gore, gori. I onda ako stavimo ovo preko njega, to će gori svjetlo, to crveno. To ćemo da isključimo. To će prestane. Tako da to je koncept koji mi pravimo ovdje. Samo malo teži način. Dakle, sad će mi trebati ovdje... Imam dovoljno prostora od duša, to je dobro da sam isplanirao to. Sada duše morat ću da sklonim ovo. Stavim bilo koji blok, možda i metala, neću, ajde metala. Stavit ću ovo, ajde ovo ću sklonim se gore. Sam mi treba ovo tu, sam mi treba to tu, to tu, metal, redstone. Dakle, samo ćemo stavimo sticky piston tu. Čač. Ajde, morat ću stavim i koji naravno. I to kada se pokrije naravno ručka. Sam. Treba će vam beacon. Stavit ćemo ga tu gore. Stavit ćemo ga gore. Sada... Sa jednim možemo tako. S
Speedy Haste. Druga ne treba, samo nam treba Speedy Haste. Ja ću sam im Speed. To je to, to je bukvalno sve. I sad ćemo samo napravimo malo dekoracije. Ovdje stojim tu. Uzet ćemo neki kvarc lepi. Uzet ćemo, na primjer, snijeg. Ne, neću snijeg. Uzet ćemo kvarc. Kvarc je mnogo lep. Uzet ćemo ono što sve stavimo gore. Uopće ništa ne treba. Možemo koristiti ovdje metal, to ćemo stavimo kao tu. I onda možemo stavimo ovdje. Ovdje možemo stavimo kao... Ne. Onako ne treba. Ćemo da stavimo kao kvarc i to stavimo kao ovdje stranje. Uzet ćemo kvarc stairs, možemo uzmemo, na primjer, možemo bilo šta, ja volim kvarc stairs. I sad ćemo spojiti to tu tako. Meni se tako sviđa i onda ćemo da bacimo to. Uzet ćemo neki blok, nije važno. Uzet ću kvarc slab i samo ću ga dati tu. Ću ga tu, to je to. Možda je lepše bez, a? Šta mislim? Bez kvarca ili sa bez? Bez je lepše. Ne znam, meni se više nekako sviđa bez. Imam još vremena, snimam. Ajde, ne želim da video bude previše kratak. Ova tastura me nervira, znači... Jebote... Šta je... Događa... Dakle, malo ću polako ispodavati, onako... Znači... I to bi trebalo bude to, znači gotovo je, samo ćemo uzmemo ovo i da... Ali ovo izgleda ružno! Nećemo tako ako ostavimo. Uzet ćemo kvarc, naravno. Kvarc je najlepši. Uzet ćemo kao prvo kvarc slab. Stavit ćemo ga, u stvari... I sad mi treba... Hajde polished granite da koristimo za ovo. Ne znam zašto volim ovaj blok i onda ćemo samo... A šta košta na ovo? Perfektno. Ču mi se ovo... Tako, ovo je lepo, ovo je dobro. Ovo mi se sviđa i sada tu možemo da stavimo... Ne moramo ništa da stavimo. I to je to. To je bukvalno sve. Nema više ništa da se uradi. I naravno sklonit ćemo... Baklju, sklonit ćemo baklju. Mi ćemo da pokušamo da izađemo. Vratit ćemo žuti blok. Ovo ćemo da uništimo naravno. Jedan više ne treba. I sada, na primjer, ne znam,
Imamo tu ručku i samo ćemo da se popnemo gore. Pricamo ručku i gledaj se ovo. Čekaj, nešto nisam... Ovi trebalo da radi. Ulazi unutra, kretenu. A ručku sam na pogrešno mesto stavio. Čekaj. Ručka treba ide ovdje. Kao što vidite, to će počne da svetli. I samo ćemo da vratimo ovo. Tu i da ostavimo noć. Kako ona više ide? Ko se to, tako? Ha, sve tajem, vrda. Set time. Kako ide komanda? Set time. Night. Ha, time set. Time set. Time set night. Evo ga. Time set night. Evo kao što vidite. Samo ćemo da ugasimo. Ćemo stavimo i... Vi imate vašu ruku. I samo ćemo da dođemo ovde. Da ga upalimo. Bum. Evo ga. Lightsaber. Sada ne vidi se baš dobro sa mojom teksturom, ali bez teksture kao default će ovo mnogo lepše da svetli. S mojom teksturom se ovo ne vidi, ovo se vidi. Inače se ovo vidi kao u klasičnom Minecraftu, ovo se vidi kao svetlost koja blješti gore, ne kao ovaj laser, nego kao svetlost, tako da će izgledati mnogo realnije i lepše. Ali i ovo liči še. Tako da ovo je kao neki lightsaber, ne mogu da stavim gore iznad blok gde bi se završavalo to što neće da radi. Tako da, to je to. Dakle, to je bilo to za ovu epizodu, lajkujte, šerujte, subscribeujte i komentarišite, a i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Izvinjavam se, zaboravio sam da pozdravim svog druga Milana. Nemam pojma njegovo prezime, ali vjerovatno nije ga ni briga da sam rekao prezime ili ime. Ja sam već jednom ga pozdravio, ali on kaže da ga nisam pozdravio, pa eto, pozdravljam te opet. Lajkuj, šeruj, subscribe i komentariš, ja obožavam da čitam komentare. Aj, pozdrav!